Svaka zemlja ima svoju prepoznatljivu arhitekturu i stil gradnje. Pa tako skoro nepogrešivo znamo koje su građevine iz Italije ili iz Engleske ili neke druge zemlje. A kako izgleda srpska tradicionalna kuća ili srpska arhitektura? Koliko se način gradnje promenio i koliko vodimo računa da i pored modernizacije ostanemo prepoznatljivi? O tome ovoga jutra razgovaramo sa Slavoljubom Zakićem ispred Nacionalnog udruženja Srpske kuće. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program i mir Božji Hristos se rodi. Vajsir se rodi. Kako izgleda tradicionalna srpska kuća i koliko ih takvih ima u Srbiji? Svako podneblje u Srbiji, da li je to Šumadija, da li je to Zlatibor, Kopaonik, Prizren, Vojvodina, svejedno. Znači ima neke svoje osobenosti koje su kroz tradiciju se profilisale, da kažem. Tako da ne možete isto graditi u Sečnju, na primjer, i u Prizrenu i u Vranju. Tako je. Znači, sve ima svoje specifičnosti. A da li veći gradovi u Srbiji još uvek imaju tu srpsku prepoznatljivu arhitekturu? Nažalost, više skoro da nemaju. I ako se ovako nastavi, mi ćemo se u stvari pretvoriti u kombinaciju stakla i metala. Iako i javni i individualni objekti koji su građeni u Srbiji imaju na šta da se ugledaju, ali, nažalost, ako se ovako nastavi, vidite sami šta se gradi po Srbiji, bez sistema. Sad smo ušli u još jednu drugu fazu, to se sad legalizuje, tako da praktično, nažalost, se u stvari legalizuje zločin prema arhitekturi. Znači, umjesto da je to, nažalost, da kažem, ta praksa je počela posle otprilike 1945. godine, kada se na neki način prekidala svaka vrsta tradicije, pa i u arhitekturi, tako da mi smo zaboravili i Tanazevića, i Korunovića, Kojića, Teroka. Nažalost, posle rata je samo negdje krajem 70. 80. godina i krajem prošlog veka je dosta toga uradio profesor Boža Petrović, koji je napravio par stotina, da kažem, tih objekta koji su na neki način prepoznatljivi. Ima tu još, to je bio i Zoran Petrović, Čika Miša Veselinović i tako. Naravno, mlađih je sada vrlo malo, zato što ih škola ne edukuje u tom smislu. Zato što je forsirano nešto drugo. Nešto novo. Da. Da li je izvodljivo graditi nove građevine, a ipak ostati u duhu tradicije? Pa naravno da je izvodljivo. Vi uzmite u Beogradu, to je dobar primjer, engleska ambasada. To je nov objekat. Jeste. To je tradicionalna engleska kuća. Vidite, u sred Beograda oni su nama napravili tradicionalnu englesku kuću, što je poruka nama. Eto, to smo mi. To je poruka Englezima kad dođu u Beograd strancima. Eto, to smo mi. To radi ozbiljne države. Znači, Engleska je ozbiljna država. Znači, preko arhitekture se bori i predstavljaju sebe. Ali isto tako, evo, možemo prošetati starim gradom Beograda, videti stare građevine i između njih neku novu koja, slobodno možemo reći, štrči iz svega toga. Pa evo, da se vratimo na ono, to je kombinacija staklo-metal. Šta će to nam? Ne treba nam. Mi trebamo da se ugledamo na našu bogatu graditeljsku tradiciju i kod javnih objekata i kod individualnih. Ja sam mislio da će nešto da se promeni u toj politici posle izbora, prošlih parlamentarnih izbora, jer smo imali nekih naznaka da će da se promeni u tom smislu i čak 2012. 2012. to je Ministarstvo je pokrenulo obnovu srpskog graditeljskog nasleđa i formiralo je radnu grupu u kojoj ste i vi bili član. Nažalost, ja sam se iznenadio kad se to desilo, jer sam mislio da će sad doći nešto novo, i da će se nešto promeniti. Međutim, nažalost, tu akciju je tadašnji ministar, neću sad da političim, je zloupotrebio i sabotirao tu akciju i to je propalo. A koliko je zapravo važno da zadržimo tu našu prepoznatljivost? Pa važno je kao što je važno da pričamo svoj jezik, kao što je važno, mi sad borimo za ćirilicu, je tako? Jeste. Važno je da se borimo za svoju veru. Borimo se. Negde manje uspešno, negde neuspešno. Pa tako je važno da se borimo za našu arhitekturu. Znači, ne možemo mi sad, kao što imate slučaj
u Vojvodini, ja sam, na primjer, u Kraljevu gledao, ima par kuća u Kraljevu koji su rađene kao da su u Banatu. Kao što sigurno imate u Banatu neke kuće koje liče na šumadijsku. Ne treba tako da se radi. Kao što je, kad su bile poplave, ako se sećate, u Međi, Jaši Tomiću, to je isto bila jedna prilika da se te kuće obnove, ali i mi smo pokušali nešto da utičemo na tadašnje ministarstvo, međutim nisu htjeli da nas saslušaju, jer oni su tamo napravili, koliko se ja sećam, napravili su ove montažne kuće Špik Ivanjica i tako da imate 30 kuća s jedne, 30 sa druge, sve je to jedan projekat, tako da može da se desi sigurno i da zalutu tuđu kuću, da ne znate noću u čije kuće. Apsolutno su sve iste u par redova, tako da... Sve iste. Ali da li smo mi svi isti? Pa nismo isti. Ali to niko ne vodi računa o tome. A koliko se naša arhitektura razlikuje od nama bliskih naroda u okruženju? Pa, mi kad kažemo srpska kuća, mi govorimo kuće podneblja. Od Dinare do Carigrada otprilike je jedna kuća. To je jedna kuća. Menja ona, da kažem, kosinu, menja materijale. Nisu isti materijali u Šumadiji, ni isto na Romaniji. Tako je. Mada, vi kad pogledate kuću u kojima žive Bošnjaci na Romaniji, ne razlikuje se oni od onih kuća u kojima žive pravoslavci ili katolici. Zato mi kažemo kuća podneblja. Imate vrlo slične kuće našim kućama u Šumadiji imate u Bugarskoj. Mislim da se grad zove Nesebar. Znači, sve je to jedna arhitektura, jedna kuća. A da li srpskih kuća imaju u nekim drugim zemljama? Evo, spomenuli ste Bugarsku. Ima ih, pa ne mogu da kažem da li mi možemo postati kao Englezi koji su u Beograd doneli svoju arhitekturu? Pa mi bi to trebali da radimo, ali nažalost to bi država trebala tome da vodi računa. Ja sam preprošle godine bio u Moskvi gdje sam razgovarao i sa sadašnjim ambasadorom Terzićem i bila je jedna ideja. Mi, nažalost, nemamo kulturni centar u Moskvi. To malo ljudi zna. Mi nemamo kulturni centar u vrlo važnoj državi. I umjesto, postoji dobra volja sa ruske strane, to sam dobio neke informacije, da se neki od tih objekata tamo renovira i da se napravi, preuredi i da se da pod vrlo povoljnim uslovima, čak to je skoro na granici poklona, da se da srpskoj državi, da tamo se otvori kulturni centar. Ne mora to da bude srpska kuća, tamo, da kažem, u nekom arhitektonskom smislu, ali može i da se napravi. Ako već postoji raspoloženje da nam to Rusi ustupe, ne znam što se to ne prihvati. Šta je tipično za srpsku arhitekturu? Šta svaka kuća srpska mora da ima? Pa po regionima ima razni specifičnosti. Da li je to ali ono što srpska kuća, to govorimo o sadržaju. Zato što srpska kuća treba da ima trem. Ono što je najkarakteristično, ona ima 4 vode. Jeste. I ona ima trem. Zašto je bitan trem? Trem je bitan zato da se ispod njega skloni kad je kiša, da se skloni kad je sunce. Jer vi na tremu možete da spavate od aprila do septembra. Možete da jedete ispod trema. Sve to možete da radite na tremu. Zato je trem mnogo važan. Naš saradnik iz Nacionalnog udruženja Tiho Obradović, mislim da upravo radi doktorat na temu tih prelaznih prostora. Uskoro ćemo mi vidjeti i neke fotografije koje je radio Stanko Kostić, da, to je naš saradnik. On je dosta toga uradio i na promociji Nacionalnog udruženja. Bez obzira radio i slike Boždarove i Čika Miše Veselinovića i tako. Tako da tu je jedna ekipa koja se bori u skladu sa svojim mogućnostima, a i vama da se zahvalim. Ovo je jedna vrsta isto promocije, da kažem, te srpske graditeljske tradicije i ja samo se Bogu molim da to bude državna priča, da to ne bude priča jednog udruženja, nego to bude državna priča. A ljudi su ranije pravili kuće, što bi se reklo, po svojoj meri. Da. Ali danas je to drugačije. Tada nisu bile mnogo velike. Danas je praviti kuću ne onoliko koliko nam je potrebno. Danas je praviti kuću stvar prestiža. Bože, ima jedan lep izraz čovekomerna kuća.
Znači, kuća treba se pravi po meri čoveka. Tako je. Ne iz inata. Kakve su te kuće po meri čoveka? Šta ta kuća po meri čoveka Pa treba da ima? evo, ja se nadam sve ove kuće koje sam ja vama donao ovde, koje ćete prikazati ovde nas. Pa to su te čovekomerne kuće. To su profesori Boža Petrovića i postoji jedna grupa ljudi koja nastavlja tu tradiciju što je radio profesor Boža. I šta nama drugo preostaje ako već vidimo da drugi svi čuvaju svoje kuće, tako? Da mi to ne radimo. Mi imamo prelepe kuće u Prizrenu naše, imate na Ohridu prelepe srpske kuće. Sad druga je stvar što je sad takva situacija tamo, ali nadam se da će neke sljedeće godine neki drugi da uređuju urbanizam u Prizrenu. A zašto ljudi prave sada ogromne kuće? Zašto prave od stakla? Pa Metala? Ne znam, to bi trebalo najbolje da pitate one koji su investitori za takve kuće. Zaista teško Možda smatraju da objasniti. srpska tradicionalna kuća nije toliko moderna. Pa ne znam šta je to moderno. Pa evo, verovatno to neko staklo. Ne znam šta je to moderno. Ja svojevremeno sam imao razgovor sa vlasnikom najjače producentske kuće u Srbiji. Nećemo da ga reklamiramo, znamo ko je. I kad sam mu ja sve ovo ispričao i pokazao šta može, šta se radi i tako, on je meni rekao da on voli nešto moderno. A ja sam kad sam ja zamolio da mi on objasni reč moderno, nije umeo. Nije umeo. Šta je to? Moderni materijali, da li su to moderni sadržaj, da li je moderna oprema u kući. On to nije umeo. Ništa moderno, ništa mi ne možemo novo da izmislimo. Drvo, cigla, kamen. Otkad je sveta i veka tako se gradilo i nema ništa. To je najmodernije. Upravo tako. Gospodine Zakiću, hvala vam najlepše što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Hvala što sam pozvao. Mi nastavljamo dalje.